trenutno ovde su opravdani i neopravdani. Prezentacijom u prvoj niškoj gimnaziji Stevan Sremac smo dobili jednu sugestiju da bi trebalo uvesti i neregulisan izvoz tanke. To je uvedeno, to radi, to mogu potvrditi, a to ljudi iz Sremca, gde je to zvanična verzija već, da kažem, ugovorena i već je i formirana baza i tako dalje. I to postoji. Žao mi je to što sada za ovu priliku, da ne bi nama došlo do nekih komplikacija, da slučajno ne radi i tako dalje, mi ovo pokazujemo na naš način, ali generalno da znate da postoje. I to je ono što sam vam naglasio i treći put ću reći, da je ovo samo jedan presek trenutnog našeg rada koji nadalje sve te inovacije će uvijek biti uključene i ažurirane i jednostavno neku od noći kad završimo, ujutru će se razredni možda kad se u logoj vidjeti da ima možda još jedno dugme da štampa i ispisnice i tako dalje, sve što imamo u planu.